Za nas, s mojega drugara Albanca, to jest šiptera Albanca, upoređujemo kako se vikaju države. Nas srpski, a kako na Ščiptarski. Što se reći da ti? Ma jede bre govno. Ajde, pošto sam ja domaćin, ja ću da krenem prvi. Ajde. Albanija. Ščipërija. Kao Šiptarija, Ščipërija. Jeste ozbiljno, paša zoti. Paša zoti. Je. Grčka. Grečija. Nisam ja bilo reći stvarno. Kroacija. Hrvatska. Pa kao Kroeša, jeste. Spanja. Spanja. Šta je bez Spanja? Spanja. Spanja. Ajde, slično je kao angliški. Španija, šta je? Da bo... Rusija. A Rusija, isto. Skoro, drugo akcent. Majke, imam ga copy-paste. Crna Gora. Malize. Malize. Kome be da ližem, be? Aman. Maljize. Ma ne da ližeš. Italija. Italija. Italija, isto sa L. Pa vi sve sa Lj. Kosova. Srbija. Izvini. Što izvini, be? A kome da ližem? Pa kome hoćeš. Nemoj meni samo, molim te.